Moda se u Francuskoj juče našla tamo gde je malo ko očekivao, u parlamentu. Modne kompanije u Francuskoj, koje previše često izbacuju na tržište nove brendove odeće, možda će biti kažnjavane kako bi bio kompenzovan njihov loš uticaj na životnu sredinu. To su naveli juče poslanici francuske vladajuće većine u novom predlogu zakona. Poslanici ističu da modne kompanije sa prebrzim prometom robe, umesto da obnavljaju svoje kolekcije 4 puta godišnje, poput tradicionalnih brendova odeće, nude hiljade novih proizvoda dnevno i tako podstiču prekomernu potrošnju i nepotrebno zagađenje, to sve prenosi Reuters. Agencija navodi da je predlogom zakona kao primer apostrofirana kineska konfekcijska kompanija Shane, koja u proseku dnevno predstavlja više od 7200 novih modela odeće, a potrošačima stavlja na raspolaganje više od 470 različitih proizvoda. I kako bi nadoknadili uticaj ultrabrze mode na životnu sredinu, poslanici predlažu kazne do 10 evra po prodatom artiklu ili do 50% prodajne cene do 2030. godine. Nakon te rasprave u Skupštinskom odboru, predlog zakona biće predstavljen parlamentu u drugoj polovini marta. E, sa ovim oni ne bi imali problem. Dakle, a zašto? Sve ću vam sad objasniti. Dakle, moj gost u bivšoj rezidenciji španske kraljevske porodice La Galerie Bourbon u Parizu, kolekcije muških i ženskih odela od papira, evo, dakle, to je to, ovo je papir i to Martini Vesto by Boško, osvojio je ljubitelje mode u Parizu i sad, naravno, ja sam ga zvala da dođe malo kod mene ovde pre svoje emisije da popričamo kakve utiske on nosi sa ove najprestižnije nedelje mode u svetu, šta se tamo dešavalo, ko su bile zvezde na pisti, ko je bio sve u publici, kako je došlo do toga da on završi i u Parizu, moj Boško. Hvala ti puno. Hvala tebi, Boško. Ono kad te kolege najavljaju i kada razmišljaju o tebi, osvojio je modu u Parizu. Ne, hoću ti kažem da ja sad radim na televiziji, ali želje moje porodice iz Martini Vesta je bilo da mi odemo u taj Pariz da vidimo kako to izgleda i stvarno... A ti toliko skromno, mislim, evo prvo mora jedna kritika na samom početku, dakle ti ja se vidimo svakog dana, razgovaramo, pričamo o poslu, a ja ne znam da ti predstavljaš kolekciju na nedelji mode u Parizu, dakle svako ko pomisli da bi eventualno možda mogao tamo da završi, on to postavlja na društvene mreže, priča o tome, ne možemo da živimo od ljudi, a ti tako odeš nekako skromno u Pariz, ja na društvenim mrežama ne znam ni da li si otišao na nedelju mode kao gledalac ni kao kreator. Komora mode u Parizu zajedno sa Srbijan Fashion Weekom i sa još nekim ljudima ima neke od paralelnih programa u okviru nedelje mode u Parizu, jedan od tih i ovaj gde smo mi bili, da je odmah to stavim na pravo mesto kako treba. Ono što je jako bitno, a to su više Dejan Milićević i Markov koji se mišlja, vidi ove influencer, ovo ima milion pratilaca i ovo ima, joj to ništa ne znam. Pravo da ti kažem, želao sam da ovo uradim više zbog, opet kažem, ljudi iz Martini Vesta koji sve ovo vreme nekako zdušno podržavaju ovo što ja radim. Znaju ljudi šta se prodaju u Martini Vesta, su poslovni, svakodnevni, za sad i tako dalje, ali mi svaki put izbacujemo neke kolekcije koje ubacujemo i u taj asortiman, ne bili nekako one sve koji žele nešto animirali. I ovo je bila prilika da vidimo kako se mi snalazimo u tom svetu. Dobro, evo, ja ću sada da ustanem. Evo, gledamo snimak revije sve vreme. Čekaj. Ovo je stvari sako. Ovo je papir Tajvek. Tajvek se zove papir. Za tebe je bilo idealno da smo, na primjer, malo skratili te rukave. On je na pisti, delo je kao koža. Delo je i na TV-u kao koža. Delo je kao koža. Evo sad, spomenući kolega Tatjana Kuburović pravi jakne za kišu od ovog materijala, sam ih ona opera i on bude potpuno okej, waterproof i može da se... Pa dobro, i ovako je okej. Pa ja nisam teo da ga perem, da ipak pomislio sam kod kože napravio. Da, pa mislim, dobro mi je sad, kako da ti kažem, pa nije moda, malo zahteva i malo muke. Pa da, tako sam ja razmišljao, kažem, jo, kako ću ja sad kod njih, to sad kad im odrezujem, da posle pomislim, ovi svi pa kad ih ukaču, ono, ne mogu, ali stvarno su svi oni koji su bili tamo, baš bili zaintrigirani tim materijalima. Dobar deo kolekcije i od materijala. I Evo, sad ću ti pokažem, može da bude i torba, vidi kako je dobra. Ovo što ti je dobra, ovo je tako. Ovo mi je sve Epson štampo, mogu da kažem kod nas. Možeš, naravno da možeš. Ovo i evo Lilu
mi je napravila čizme. Znaš, kad imaš dobre drugare, naša drugarica Marija Talar ti pomogla oko nekih ženskih, znaš ona? Ojo, kad Maki to napravi sve, dobro. Ja zamislim, ona mi sve to... Ovo je, koji broj? Ovo je 40, u stvari 39, kad htjeli smo da ti obučeš, ali ovo... Malo, ali malo. Ali ovo je papir, vidiš? Izgleda fenomeno. I to znaš, ono. I forica je u tome da, eto, baš na onu prethodnu vest, ako se naslonimo, ovaj... To je to. Ti si sve odradio, već tebe poslanici ne bi dirali. E, čekaj sad ja da skinem ovo. Čekaj. Ajde. Sad ću da ti pomognem. Izvoli sam prvi rukav, ovako, evo ga. Čekaj. Evo ga, tu. Dobro. Izvini, kosa. Ništa. Oba. E, evo. I sad će ga spakati, vidiš, on može da... Ti ga gužmaš, baš te briga, jel da? Uopšte mu ne smeta, vidim, ništa mu ne smeta. A nije teško? Ubica ubiće me reži. Neće da te ubije. E, ali kako si uopšte... Ajde, namesti tu bubicu. Dok ne namestiš bubicu, interesuje me da razmišljaš o kolekciji. Sad kažu ti, ajmo u nedelju mode, na nedelju mode u Pariz, i ti kažeš, pa ne, ja moram sad da predstavim nešto novo, nešto što niko nikad nije vidio. Imao sam velike ambicije. I? Šalim se. Pa dobro, i ovo je ambiciozno baš. Na drugu foru sam uradio. Htela sam malo da se bavim etnom i da malo i crpim te neke informacije. Iz onoga se čak sam u Etnološkom muzeju proveo neke sate tamo. I ko Jean-Paul Gaultier svoje vremeno, tako i on proveo sate u Etnološkom muzeju i napravio reviju sa našim etnomotivima. Ali, on je imao i više vremena. Ja sad radim i na televiziji i u tome sam se posvetio, ali sam hteo da budem i autentičan i onda, razgovarajući sa nekim, ja sam Verica, kaže, gde su ti ni tvoji papirni sa koji si pravi, ono, veliku obuku u Los Angeles, bilo mu fenomenalno, si ga pitali za to. Ja kažem, dobro, ajde iz posljednje kolekcije model koji mi je onako naj, ovu Epson mi je odštampao sve ovo, našao sam štampe koje mi odgovaraju i razradio taj jedan model, pošto sam imao 9 izlazaka. I nije bilo loše. Muškarci, žene, evo? Evo ga, da. Da. To je, ovaj... Evo, isto jedno papirno. Evo, pravo odelo, odelo. Da, pravo odelo. Vidiš? Evo ga, taj mantil koji je bio... Ušto je dobar mantil. A reci mi, je li ovo nosivo? Ne, sve je. Sve je nosivo. Sve je nosivo. Nosivo je i ovaj papirni sako koji može da se opere kod kuće, da se izlomi, i on posle dobio tu formu koja treba. Ja ga namerno kažem ti nisam, jer se bolje se pod svetlima slika ovako. Da. I šta je to što tebe, osim dobre volje, dovodi do Pariza? Kako se do Pariza stiže? Da. Pa, znaš šta, prvo... Mislim, jesi morao da pošalješ neki uzorak, ideju? Ne, moraš da pošalješ. Ne može sad kao, evo, ja sam smislio etno, pa neću etno, nego ću ovo. Dakle, to pretpostavljam da mora neko da odobri. Ono što je bitno, ja sam poslao svoj CV sa prethodnim revijama, gde sam sve pravio, ja sam stvarno imao revija svuda u okruženju. I u Atini. I u Atini. I stvarno me nikad, znaš, nije me privlačilo da idem na bilo koje druge. Trebalo da idem i u Ameriku, negdje daleki put, mislim. Sa druge strane, nisam ja biznis... Pa ne ide mi se. Pa ne ide mi se, zato ide mi se da se provodim, ali mislim... Znaš šta, oni biznis oriented... Dragana Ognjenović je bila u Njujorku, bili su i neki drugi. Tamo odeš ako hoćeš da praviš posao, da odneseš celu kolekciju, da se to sve, pa se slikaš i sve, i namučiš se ko... Ko Sveti Petar i vratiš se samo zbog slave. Ne, bolje da se provedem tamo. Dobro, jesi ti proveo u Parizu? Nisam, jes, misliš mu porodično. Vodio sam decu da vide. Pa ne, vodio sam decu. Jo, vodio si decu. Da, da. Da vide se. Oboje. Oboje. Prvi put su bili u Parizu i sestri i zet, svi smo bili zajedno. I tako, mi smo preko dana išli to da obilazimo. Ja sam pre, znaš, mislim. Ne bi stigo na reviju da sam se provodio kao pre. Ali ideja, zašto sam zadovoljan? Je zbog toga što su manekeni koji su ovo nosili bili onako baš oduševljeni. Znaš, svi koji odlaze pravi se haljine velike i tako dalje. Ovo je bila moderna kolekcija. Onako baš zanimljivo. I stvarno izgledalo baš dobro. Ove čizme su mi jako dobre. Isto Lilu napravila ono. Ima. Te mogu, te su 40. Su te 41. Te su 41. Dobro. E, ali kada je krenula revija, pretpostavljam da ti nemaš baš vremena mnogo da gledaš kako publika reaguje, ovo je sve strana publika, Parižani... Ima i nekih naših, bila je naša ambasadorka tamo. Pa dobro, naravno, da, ali to su naši koji žive tamo u manjini. Kakvi su ti bili komentari posle? Šta su ti rekli? Sjajni, znaš šta, ali ozbiljno sad... Pa dobro, znam, da, ti toliko si skroman da me čudi da si to izgovorio. Pa ne, kao sviđa im se drugačije, zabavili su se, divno su
su se osjećali, meni je to bitno. Znaš, imaš kolekciju koja te smori, pa te navede ovako. Ne, ovo je bilo, Zana mi je dala prava za pesmu Mladiću moj, mogu sam da pustim. Bravo. Tako da meni sve bilo potama. I veruj mi da su i oni uživali uz tu muziku, brzo je prošlo. Da. U smislu, naš mogle da traje 20, trajalo nekih skoro 10 minuta i to je ono što je lepo. I svidjelo im se, tražili su mi da ostavim kolekciju, ne bili tamo oni tim klijentima pokazali i vidjet ću šta... Dođi, molim te. Dođi. Pusti ove priče o modi. Dođi da... I samo da ja završim... Kako ti onaj gledalac sinoć rekao koga si tu kao nekog igrača? Sve sam vidjela. Dođi kod nas. Dođi ozbiljno kod nas. Sigurni smo, da. Samo te, kako ti se čini ovo? Jesi video malo? Odela od papira. Hoćeš da probaš ovaj sako? Ne, može. Izvinjam vam prvo samo najlepšu... nogu televizije, što bi rekao Voja Šešelj. Evo, pa baš me čudi da ti njega citiraš. Pogledaj sako, jel ti se dopada? Daj ću ti potišliš kako. Mislim, ovo je samo jedan od njih. Od papira? Da. Ovo je dobro kad si nađeš na autoputu, a poterate i sređen si i... E, sam ti rekao da ga ne uvodim u emisiju. Pa ti si ga zvao, ja sam ga ignorisala. Pa nije, ali samo kažem... Sve što ti prvo padne na može da se... Znači, strašna stvar. Pogotovo kako izgleda, ovo je super za to. I da samo ja privedem moj, pa ćemo... Si ovo ti pravi? Jesam. Kako se... A ne, slobodno da pričeš, te ima veze. I eto, da se zakonim... Šalim se, ovo je top. Ne, ma jasno. Da se zakonim... Ma jasno, ja i baš mi briga, znaš kao. Epson, Martini Vesta. Epson je štampao stvarno sve to, znači našao sam, to mogu da kažem. Martini Vesta napravio. Njima se baš zahvaljam jer imaju ideju da... Ne mora se da bude sad ovde primenljivo, ovde i ovde, ali da se sprovede neka ideja sa slikom. Fenomenal, daj probaj, možda. Ne može, mali je broj. Šalio sam, mali je broj. Pa ja sam, nisam ja sad, hvala ti što me doživljavaš kao velikog muškarca. Ajmo sad da ovaj, znaš što smo ga pozvali? Gledaš emisiju, gledaš. Gledam i uživam, da, gledala sam celu emisiju juče. Ali reci da je dobro, reci da je dobro ispo koncept, bez gostiju. Vidim da si oduševljen, da ne mora da znaš. Ne, imam, ne, ali teo sam da probam, dobro ispalo. Mogu treći su komentari, odlično. Meni je bila emisija super, da, ja sam, mislim, kad ne znaš mnogo o sportu, a onda kad shvatiš u stvari kako oni razrađuju do sitnih detalja neke trenutke na utakmicama, meni to bude jako interesantno. Mi smo ga zato i pozvali danas, da malo nastavimo tu priču o Crvenoj zvezdi. Javit će nam se i Dragan Džajić u program, kao jedna od najvećih zvezda Crvene zvezde i kao čovjek koji je prošao ceo taj put od najmlađeg igrača u Zvezdi pa do i predsednika kluba. U najtrofejnijim situacijama je bio, a on kao jedan od zvezdaša koji je, eto, imao specijalne situacije da komentariše i priča, prevodi tu utakmicu, ako sam dobro shvatio, ljudima koji su slabovidi ili ne vide uopšte. Sjajan. Ništa nećeš sad da kažeš, što ćeš da sad kažeš. Ne, to ćete sve tamo da pričate. Da, Zvezda u stvari juče, koji je rođen da bio? 79. 9. Da. Da, juče smo... I znaš što je dobro? Moja keva ove godine puni 79. I znaš što je dobro? Dobro je to što ovaj Milan sve vreme, ovaj golman i to ono, kažu neki najstariju istoriju ovog sporta. Ali ono što će da mu se desi, što je najbolja stvar za jednog oca, da sin u visini ima da ga prešiša, a pri tome trenira, i možda će on da bude taj Kalinić koji će biti sjajan golman, mislim, pored ovog. Da ti kažem nešto, bolje da mi se već na vreme malo šlihtate, jer ću vam se srediti razne stvari sa budućom velikom zvezdom. Vidi, seti se ovog razgovora. Ja ga upoznao, setit ćeš. Seti se ovog razgovora, seti se ovog razgovora. Ja sam ga upoznao, već se predstavio, kaže, ja sam Čika Boško. Da me zapamtiš za budućnost, da. Pa dobro, kako si, Milane? Ja sam fenomenalno, Jovana. I super izgledaš. I ti super izgledaš. I ti dobro izgledaš. Naravno. Ne, majke mi. Ti baš dobro izgledaš. Ne, ozbiljno. Smršao si malo. Ma gde smršao bi od ovog posla? Pa dobro, nema veze. Izgledate sam Jovani, smijem da kažem šta. I vidi, i gledam vas, super su vam emisije, vidim da si se sjajno snašao sa novom koleginicom. Daj malo da pričamo o Jeleni, sad ne čujem. Jelena! Jelena! Čekaj da je pozovem novom našem, novom jeziku. Ona i ja imamo taj dijalekt posle kože. Jelena, dođi ovamo! E, Boško, mogu ti reći, vidi ovo, imaš strašan osjećaj i nos za ovu televiziju.
Znači, s Jelenom si napravio pun pogodak, a ja moram da kažem za sve gledalce koji ne znaju da je Boškova ideja bila za emisiju Indirektno i da ja radim. A, za Indirektno? Da, da, da. Tako da... Pa ne, da se ne bavi modom, da se ne bavi modom, napravio bi novu televiziju. Daj da vidim. Rekla mi majka da više tako ne pričam. Zato što, a što uopšte pričate tako? Imali smo gosti iz serije Koža. Dobro. I sad, pošto ja moram da pregledam sve što treba da se pregleda. Izvini, pričaj. Sve što treba da se pregleda. I ja pregledam ujutru i Stana Banana se zove pevačica koja ima šlagot pre svoj nastup tamo. Zaljulja i zabavi što nema nabavi. I ja to kažem na početku. I to ponovim 4 puta u emisiji. A ona, kad je bilo teško da pređe i na... Ma ti si poznat po tome da se uvodiš za pametne citate i onda ih teraš. Jer ti si edukator pre svega. Pa ne, zato ja tebe volim. Jel ti baš onako prepoznaš? Izvrši, dolazim kući i mama kaže... Ako još jednom ponovite, ostaćete bez gledalaca, stvarno su ozbiljite. I onda nije ponavljao, pa mi je sutradan rekao, Jelena, ljudski maksimum. Ali gledaj, ako ništa je bitno, to je da je ta serija fantastična. Jeste, jel da? Jeste. Svi ste gledali, svo troje, jel? Meso, kosti, koža. Pa dobro, meni je prva sezona najbolja. Meso, da. Posle... Meni kosti bilo dobra i ovo me zabavilo onoliko. Ma ne, ste gledali Beoviziju pesmu? Jesmo. To ne bio dobro. Gledao. Čujem da ste o tome pričali i u emisiji. Ne znam da si čuo, a nisi to gledala? Kako, nisam, sve sam gledala. A jesi čuo što je rekao Pop? A vidi, to je najbolji pokazatelj današnje Beovizije ili izbora. Kaže, znaš šta, u jednom trenutku izlazi Željko revijalni deo i peva sve one pesme koje je napravio za Euroviziju i kaže, i ja gledam ako i kažem, Bože, koja je razlika između ovih pesama i ovog što je sada. Ovo je muzika, a ovo ne znam što je. Ili to je nismo bilo matoli. Kaže, kao Bundesliga i naša treća liga. Znaš, to je, nažalost, meni danas Beovizija. Znaš šta, ja razmišljam, tu kad kažeš možda smo amatorili, mislim, možda vi, ja nisam. Ja jesam. Ja nisam, ali razmišljam, kao da se zna. A si čula kojim, ja jesam. Ja jesam. To da pokažem zakup. Ali, stvarno mislim da ti, kada se desi neko takmičenje, ti pesmu koja je pobedila, treba da znaš već da pevaš posle sat vremena. Tako? Ajde da mi otpeva neko pobedničku pesmu. Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda. Ne, bila je ovako, mogu ti ja kažem? Kako da ne, Boško? Mi smo gledali u Parizu live streaming. Znaš Zoriju, vidim, juče ste plakali. Gledaj, samo ti kažem ovako. Evo ovako je bila situacija kada se završilo to takmičenje, mi smo nešto otišli i vratili se ovako. A najmlađi članovi naše porodice su bili devastirani idejom da nije pobedila Breskvica. Znači, oni najmlađi. Onda, meni lično je sve jedno ko da pobedi od ove tri, jer mislim da u ovoj konkurenciji su bile jednako dobre. Zorija po kvalitetu pevanja, Teodora po pesmi i konceptu, Breskvica po hitičnosti te pesme u ovim uslovima, tako da meni sve je jedno. A vidim, Konstraktu ne pominješ. Pa, meni ona super... Kažu mi svi da je bolja pesma sad nego kad je pobedila. Pa ne znam, meni je bolja, mislim bolja, ima ona, konceptualno je, da, interesantno. Meni je kao fora super, jer je pokazala da u stvari od istog može i bolje, ali nekako mi je to delovalo kao samo lokalno, ne znam da li bi to moglo da tamo funkcioniš, i onda nisam uzimao obzir, inače mi je ona među te četiri, nije mi nikada, a od muškaraca, Georgi, o svi pričaju o Georgi. Delo je svetski ponovno. Meni je fenomenalno kada se, ja sam taj deo video i to mi je najči deo. To smo trebali pošaljem. Kada došlo, se obraća žiriju i kad kaže, reci, saj si. Dobro, da kvalifikuješ kao mnogi glumci rade i ti si jedan od njih, on je jedan od boljih koji radi. Odličan je. Odličan, ne, uopšte nego samo, zato i kažem, to je trebalo, on je trebalo da ide na Beoviziju, na Euroviziju. I došlo i Teodora i Stefan, imat ćemo mi tu. I malo li na ovu skupoću? Malo li. A imali su teoriju u petak ili četvrtak dok si ti bio po Parizima. Ali da se nadovežem na ovo. Čekaj, počela žena da priča. Ma mani rukom ovako, neutrališi. Ne, imali su dve zanimljive teorije vezano za to
zašto je došlo do takvog rezultata, da traje predugo, opet sad na temu nas koji, evo, nismo matori, ali imamo decu, ležemo ranije, ja već u 11, kako ti kažem, pada mi glava. Dobro. Da je kad glasanje, nisam u izlasku. Da, kad nisam u kafani. Da je glasanje tehnički prekasno i da već, da, već se oko menja, ponoći, da, da se menja profil ljudi koji glasa. A menja se koncentracija, pogrešiš, glasaš za ono ko ti se nije svidio. Svašta se dešava. Traje predugo, da je predugo trajao green room i da se odužilo, da je bolje traje 2 sata nego 3, jer ljudi izgube živce. Nemoj na te sidekickove, kako se kaže sidekick. Ali ja mislim da nije u redu da se utiče na bilo koga ili da se smišljeno daje bilo kakav broj glasa. Neću da karakterišem, uopšte ne zanima me, ali treba svako da doživi svojih 5 minuta baš onako, jer je ovo nacionalno takmičenje na način na koji... Ma ništa svako... te ne razumijem. Sad tako kreneš da mi pa, umijaš, ne razumijem. Evo, čakaj, sad si moja drugarica. Neću da se menjam, mešam, da ne ispadne kao, ali stvarno čuješ šta ti je. Sad si naša drugarica i dolazi ovdje. Nije normalno da nije dala breskici nijedan poen. Okej, možda po senzibilizaciji, ali moraš da uvijek imaš u glavi, moraš uvijek da imaš u glavi taj broj ljudi koji je pogledao. Tu informaciju imaš kad uđeš, ako je 4 miliona ljudi pogledalo tu pesmu. Tako je, dobro, to me recimo i pričala Leontina juče, da žiri stručni ne služi samo da kaže, tome da kaže ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, nego da sagleda sve aspekte kada se dešava neko takmičenje i da vidi šta je to što je najbolje za nas. Na kraju krajeva, ako postoji taj glas naroda, onda taj glas naroda mora da se uvaži. Znači, 9. marta znaš gde ćeš biti. Gde ću biti? Gde ćeš biti na protestima? Ovdje imamo ovu ruralnu, ova ruralna ekip, a ovdje imamo ovu gradsku... Brate, ideš na protest. Sviči se. Ideš na protest. Proteste protiv... Pobednice, ne znam, Breskvicini fanovi organizuju. Čeva, ti ne kapiraš onda uopšte. Ne znam. Pa nisi vidio ni na Twitteru 9. mart mog detinstva i 9. mart mog detinstva. A, nemam pojma. 9. marta su protesti... protiv rezultata glasanja, da. Majke ti. Ispred RTS. I ko dolazi, znači, kolektivno dolaze zabavišta sva i... Ajde. Neću da kvalifikujem i neću da karakterišem. Ne znam, ali... Razni ljudi razno razmišljaju i svako ima pravo da kaže svoj glas u odnosu na nešto. Ali samo da se nadovežem, ako mi sad dozvolite. I ima pravo svako da bude i zadovoljan i nezadovoljan. Mislim, kako ti kažem, pa ja se sećam kad smo mi bili u Baku, u Azerbejdžanu, kad je Željko imao... A ti si se sad vratila na Euroviziju. Ne, hoću samo da kažem gde sam bila. Da. U Baku, a sećam se recimo i Atine, Grčka. Međutim, najviše mi se... Bože me, sačuvaj. Viš ti to kako? Ja sam bio u Kopenhagenu jednom. Oslovu. E, potpuno mi je priča sad pala. Ne, gotovo. Nisi trebala... Ali si potpuno u pravu da matorimo, Jovana, to je bitno. Ma nisam to uopšte htjela da kažem. Htjela sam da kažem da naravno da nisi srećan kad si drugi ili treći. Kako sreća? Najgore biti drugi. Mislim, da. Stvarno, mislim da nisi srećan i misliš i da ste pokrali da je ovaj bio gori od te. I da nije fair. Uvek kad izgubiš misliš da nije bilo fair. Atmosfera nije... Nikad ne mislim da je neka emisija gledanija od ove zato što je bolja. Tako. Zato što je namešteno. Rejtinzi su namešteni. Nije to se desilo. Ovo je stav. Znači, samopouzdanje ide ovako Jovana Jeremić pa Jovana Joksimović. I mi to uvek mislimo posle tvoje emisije kad vidimo rezultate. Nisu bolji, samo su našali. Pa namješteno sve, ja ti gašim. Sve se to štelo. Ali ljudi, kad ste već oko toga, moramo još jednu stvar da uvežemo, a to ovo oko če starimo. Toliko si nas uvezo. Još što si dosadan sa starenjem, stvarno. Idi tamo u kjecu 11 i pričajte o godinu. Stvarno ne želimo. Ja sam čuo da je ova devojka što je pobedila, da ima neke milione i milijarde pregleda. Ona je na Spotify-u najslušaniji. Da je svetski poznata, da je predstavljaju u... Ima. Pa i to treba da se uvaži. Pa sve se uvažava, ko je rekao? Pa znači nije, nemoj... Ma niko nije rekao da ona nije zasluženo otišla. Ajmo, bolo, ovdje. Znači ne protesti u subotu. Pa svako ko gubi ima pravo da se ljuti. Pa znam, ali kad nisu protesti... Neko organizovao proteste protiv Lane moje. Misliš za Lane moja protiv one Ruslane. Ja mislim da je to, ako je stvarno u kontekstu toga, dobra fora. Ali dobro, da ti kažem, članovi žirija, Eurovizija, pesme služe da se posle toga komentariše. Zato to o tome... I super je, pa... Prošle godine nismo ni pričali
o tom takmičenju. Da, ovaj naš prošle godine ona pesma, ajde, neću da... Ništa. Kakva je bila? Ma nemoj, ajde sad, ajde, neću. Ja malo preka, ajde, neću, pa me tiš. Pa kakva je bila, Milane? Pa mislim, meni je sve tu bilo pogrešno. Šta? Pa eto, zadržat ću se na tome. Nemojte da me provocirate. Pa ne, ne, provociram te, ali šta ti je bilo pogrešno? Sve. Šta? Sve. Pa dobro, sve, šta sve? Pa je li možda se izraziš? Kadrovi. Svetlo. Ton. Ja, evo, ne slušam. Ajmo mi doći ovdje, dotuću neke. Ajmo mi našoj kući. Da. A što, tebi je okej bilo prošle godine? Pa ne, nije mi se dopalo. Pa nije mi se dopalo, to ne znači da mi nije okej. Pa nije moj ukus. Meni je bila... Ukus koji je... Evo, ja ću, mogu ja da neće budem politika. Meni je bila okej pesma, ne mislim da je bila... fenomenalna, ali konceptualno bila dobra i to tako kao slika i kao ti si bar glumac. Znači, postali smo, ovo je takmičenje, muzičko takmičenje, samo se priča o konceptima. Pa dobro, kao da je takmičenje u ovaj... Ali dobro, gledaj, Konstrakta imala pesmu. Sad, da ne bude opšte mesto, imala je koncept. Ali imala koncept koji je doneo da ta pesma bude viđena i pregledana 100.000 puta. Znači, jednu pesmu na tom takmičenju, obzirom da se vidi samo jednom, može da podrži dobar koncept. Ja upravo o tome pričam. Sjajan koncept. I sjajno je sve uradila. I ja sam to bio oduševljen. Ali ja samo o tome pričam. I onda dođe Željko sa revijalnim delom i ti kažeš, je, ovo je muzika, ljudi. Ovo je muzika, ovo je... Ovo je muzika novog vremena i koncert. Pa i to kažem opet. Ovo je sve novo vreme. Ti kad pogledaš ko su najpopularniji ljudi na društvenim mrežama i šta rade i zbog čega i kako su postali popularni, to je nažalost takvo novo vreme. I sad neko može da kaže, ali ti si mator, ne razumeš, ja se slažem i uopšte se ne bunim. Slažem se, možda i to, ali ovo što se danas, kako ljudi dolaze do popularnosti preko noći, na najbanalnijim stvarima, na naj... da ne kažem i glupim stvarima, to je fascinantno. Tačno, ja se slažem samo... I mislim da se to prenelo, izvini Boško, na sve, pa i na muziku. Tačno, ja hoću samo da podsjetim jednu stvar. Čeka vas Džajić, samo da vam kažem, pošto... Evo idemo, u onom trenutku kada je nastao MTV, znaš, ona globalna stanica muzička, televizijska, Bugsy su pevali pesmu Video Killed the Radio Star. Da je video ubio radijske zvezde. Svaki prelomni trenutak dovodi do toga da nam nešto je čudno u odnosu na vreme pre. Ja se slažem s tobom da neke stvari nisu dobre. Ali ja samo hoću da kažem jednu stvar. Evo i time da završimo. Dakle, zašto ja mislim da nužno uopšte ništa nije za brigu? Dakle, svaki muzičar živi okej od tih društvenih mreža, Spotify-a, YouTube-a i tako dalje, ali i od koncerata. Pa pogledaj koji koncerti postoje i ko drži danas koncerte. I ko, mislim, ti imaš danas Taylor Swift koja je napravila čudo, jel? Najveće na svetu. Ja sam siguran da Milan spada u Swiftize. Pogledat ćemo ga svi diskretno. Ljudi, govorite s čovekom iz srednjeg veka, ne znam šta me pitate. Ne vredi me. Onda smo čekali stano. Jel ovo ti Boško poklonio ili da ga nosi tamo? Nosi tamo kod nas kući. Mada su ti lepe one cvetovi. Ja, moram da se vidi i cvetići, sad sam u sumbogu interesu. To je ipak iz epohe mače moje. Mače moje. Ajmo, lipa brena za 4 od 2. Ti si bog. Ti si bog. Dobro, malo ću ovako. Milane, ideš i ti? Idem. Nažalost, žao mi je. Evo, i meni, dođe. Ajde, deda. Daj, kuma, dala, kuma. Znaš ti, nisi moj gost, nego si otišao. Pa, pozovi me kad slobodim. Vidiš da se uvijek razvije u neku interesantnu priču. Ajde ti u svatove. Ajde, čao. Ćao. Ćao, vidimo se, doviđenja. Vidimo se sutra. Ali pazi kako ste me ostavili. Samo ovde. Dobro. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.